Nisam ti pokazao. Sad si me sjetila tako kako ležeš, ali sad stvarno ne šalim se s tobom. Ali ne znam da li će ti to hteti da radiš. Ali to je zbog para, baka. Slušaj, javila mi se neka pogrebna oprema iz Borče, iz Beograda. I oni rade s mrtvima, šta da radiš. I hoće da snime reklamu, da kao, samo da te stave u kovčeg, razumeš? Bože, skloni. A baka! Ja, bok, ma daj ne seri. Ja i ovako se bojim kad me nešto zaboli da ću da umrem. Ma kad, nemoj da mi nikad nisi više ni spomenuo. Baka, to je profesionalizam. Ne, ma jebeš ti profesionalizam, ja ne mogu ni da zamislim. Ja pijem živaca, tablete za živce, samo da vas ne ostavim. Baka, ti ne znaš šta je, dobro, sad reći da nećeš, ali šteta. Pa šteta, pa neka je šteta. Vi ste za mene zakon. A dobro, znamo da smo zakon, nego ovo je čista reklama.